Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan video klip na Knjigatron YouTube kanalu. Uvek volim ovim rečima da započnem svaki svoj klip zato što mi uvek izmame osmeh. To je ta neka moja mantra koja me onako pokrene kada treba nešto da snimam. U prethodnom videu spajali smo knjige i pozorište, sada ne spajamo knjige ni sa čim, već samo pričamo o filmovima. Htela sam da napravim eto neki video o tome koje ću filmove gledati na ovogodišnjem festu i zapravo sam to želela da uradim zato što mi je prvi put da idem na fest. Koliko volim Coca-Colu, to je nerealno. Mnogo volim Coca-Colu. I grisine, mislim. Tako, grickalice ne mogu bez Coca-Cola, ali Coca-Cola može bez ikoga, ona jednostavno. Ako ne u kući, uglavnom sa mamom i tatom, sam uvek gledala filmove. To je nekako, bez obzira na sve obaveze, bio taj naš neki moment tokom dana. Prestala sam da gledam filmove pre možda jedno godinu i po dana, dve godine. Došli smo do festa. Naime, ja sam znala da se to održava kod nas u Beogradu, ali kao što sam rekla, nisam bila nešto specijalno zainteresovana za same filmove. I verovali ili ne, to ove godine idem, tako da potpuno neko novo iskustvo i žela sam samo da napravim eto neki opušten video i da vam kažem koje ću filmove to gledati. Nema ih mnogo. Mislim, ako ćemo realno studentski život, ono, kinta nije baš sjajna. Sve sam onako uskladila sa faksom i sa predavanjima, tako da, eto, malo ću učiti, malo ću ići na predavanja, malo ću imati i neki predah u nekom od bioskopa. Ok, mi je nekako da izdvojim vreme za bioskop, zato što znam da moram, mislim, onako da obratim pažnju na film, a opet kao, eto, idem negde, izađem i prošetam se. Kod kuće uvek ću naći 500 miliona drugih stvari da radim. Prvi film ću gledati u ponedeljak. U pitanju jeste Vice, to jest, oni su ga preveli kao Čovjek iz senke, što faktički jeste to. Ovo je naravno američki film koji govori o Dick Cheney-u. Najviše zato što sam bukvalno ja uopšte se ne informišem o filmovima, niti ih gledam, ali sam za ovaj film čula. Tako da računam, ako je već toliko popularan, želim da ga pogledam u bioskopu, jer što da ne. Još jedan razlog zašto sam baš izabrala ovaj film jeste zato što u glavnoj ulozi je Christian Bale. Mislim, nekako, nemam pojma, nisam gledala loš film sa njim. On je zaista jedan od ovih glumaca koje se mnogo transformiše i meni je to prosto fascinantno. Tako da ću Vice gledati u ponedeljak u Sava centru. Da, sam možda poslednji put bila tipa kad sam imala 5 godina, tako da se faktički ni ne sjećam i mislila sam da je odlična prilika eto, da overim neke druge bioskope, pošto uglavnom idem u Takwood, dobila sam poruku. I sviđa mi se novo otvoreni Combank dvorana. U Combank dvorani zapravo mi se najviše sviđaju cijene, a novi je bioskop i za sada su poprilično jeftine, čak mogu da imam i neki popust uz indeks. Mislim, nije toliko loše biti student, ako ćemo realno. Sljedeći film jeste White Boy Rick. Ili ti kako su ga oni preveli mladi gangster. Prvo kad sam otišla da kupujem karte, rekla sam devojci kao White Boy Rick u tom i tom terminu i tako dalje. I ona je toliko bila iznervirana, kao rekla je, jo, molim, taj mi samo kaže na srpskom, ne mogu više da prevodim ovo. Ono i ja, kako se zove na srpskom, i sad je ona meni dala spisak i onda sam pogledala, tako da mladi gangster. Matthew McConaughey je u glavnoj ulozi, ta neka onako geto priča, opet američki film. Što se tiče ovog filma, njega ću gledati u Domu omladine Beograd. Da, eto, ponovo još jedna sala koju treba da overim. Gledala sam onako da biram onako neke bioskope u koje nisam ranije išla. Mislim da sam posljednji put otišla u bioskop u pola jedan popodne kad sam gledala sinhronizovano Ledeno doba u Takwoodu. Inače, sve delove Ledenog doba sam kao mala, kako su se pojavljivali, odgledala u Takwoodu. Tako da, nekako, to mi baš onako vraća uspomene, onako izaćete iz bioskopa i dalje dan, ne znam, to mi je onako baš ostalo u sećanju od kad sam bila mala. Poslednji film koji ću gledati sledeće nedelje, u pitanju je domaći film, Poslednji Srbin u Hrvatskoj. Išla sam pre možda nedelju dana u bioskop, da gledam Taxi Blues. I to sam isto gledala u Combank dvorani. I sećam se, sedeli smo ovako i gledali smo sad one reklame što se vrte pre filma. I ja sećam da na reklamu ovog filma bukvalno su mi ostala otvorena usta. Pošto nisam prvo skapirala da je domaći film i onda kad sam malo bolje pogledala glumce, kao aha, da jeste domaći je film. Htela sam da
na festu odgledam neki domaći film, zato što sad sam nešto krenula da gledam te naše nove domaće filmove. Gledala sam Južni veter i gledala sam Taxi Blues i nekako sam, oba sam gledala u bioskopu, tako da hajde i ovi ću da gledam u bioskopu i da nastavim tu neku tradiciju. Znam, baš sam uzbuđena zbog ovog festa. Pričajte mi šta je to što ćete vi da gledate na festu, ako idete na fest ili ćete, ne znam, tek kupiti karte, kako ćete se organizovati, da li ste uzbuđeni, da li niste uzbuđeni. To bi bili neki moji utisci, eto sam htjela snimim video da se ispričam sa vama o tome, da časkamo malo o filmovima, da pričamo malo o bioskopima, jer što da ne. Hvala vam mnogo što ste gledali ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao, sljedim!